Posle punih 17 godina postojanja, memorijalni turnir RTS-a u malom fudbalu, posvećen tragično nastradalim radnicima naše kuće u NATO bombardovanju 1999. godine. Ovo mi je treći put da učestvujem na ovom turniru. Prethodne dve godine sam bila u pobedničkoj ekipi Studija B. Sada je evo prvi put i ženski fudbalski klub Rad da će učestvovati. Protekle dve godine smo pružili, da kažemo, neku podršku sa tribina opet pobedničkoj ekipi, ali sada smo evo u nekoj drugoj ulozi. Ja želim da ove godine napravim neku razliku, s obzirom da nama taj vikend kreće prvenstvo i malo ćemo biti u nezgodnoj situaciji što se tiče broja igračica, jer naravno meni je prvenstvo jako bitno i želimo da tu budemo najbolji, a opet s druge strane nam je i cilj da se dobro pokažemo i da opravdamo sva očekivanja. Iskreno nisam očekivala onakav komentar da je Rad favorit, naravno da mi imponuje i da ćemo dati sve od sebe da to i opravdamo.